Kontroverznu učesnicu zadruge Miljanu Kulić uslikali smo ispred Narodnog fronta. Ona je u pratnji obezbeđenja iz zadruge dovedena u GAK Narodni front. Sve vreme je bila tužna i samo je ćutala i zbunjeno gledala oko sebe. Na sebi je imala lepršavu šarenu haljinu, ali i šešir. Kako mediji prenose, spekuliše se da je Miljana hospitalizovana zbog navodne trudnoće, te kako bi izvršila abortus. Međutim, nedavno se oglasila i njena majka Marija Kulić, koja je otkrila zbog čega je Miljana završila u bolnici. Nisam znala da je jutros u bolnici. Njoj se to često dešava. Miljana ima policistične jajnike i ponekad prokrvavi između ciklusa. Tako da je to u pitanju. Nikakva trudnoća, niti bilo šta drugo nije u pitanju, tvrdi Marija za Kurir. Inače, pre nekoliko dana u žustroj raspravi sa bebicom, Miljana je rekla kako je morala da abortira zbog njega, mada se posle pravdala kako nije znala od besa šta će i da je to bio način da se pomiri sa njim. Nekoliko puta nakon toga je govorila da je trudna i dalje, da je pobacila i da se ne osjeća dobro, a šta je istina od svega ovoga, ostaje da vidimo.